dragi naši, svi vi koji pratite Shopster TV, ali uz to i peglate, kuvate, usisavate, vežbate, molim za svu vašu pažnju. Zato što ćemo vam sada predstaviti serum Glow & Go, proizveden u Italiji, koji za samo 60 sekundi briše sve naše bore. Deluje fantastično, deluje i nemoguće, ali na Shopsteru je sve moguće. Dakle, pravac shopster.rs ili pozovite 011-4545-4400 ili skenirajte QR kod u dnu ekrana. A mi ćemo sada pokazati kako za samo jedan minut brišemo bore, pa jedno 10 godina. A u tome će nam danas pomoći Maja i njen model, gospođa Darinka. Dobro nam došli. Jedva čekam da čujem sve o ovom čarobnom serumu. Dobar dan. Znači, ovo je vreme gde mi žurimo uvek negde i sve je brzo, sve je instant. Zato ovaj čarobni serum nove generacije je tu da nam trenutno obriše 10 godina. I naravno, kao dodatni benefit, on može da potpuno otkloni crne kolutove oko očiju, to je podočnjake. Kako je to moguće, Majo? A i koliko traje kada nanesemo mi ovaj serum? Koliko je trajanje? Ovaj serum samo koriguje, znači, naše bore i zato ima trajanje od nekih 8 do 12 sati. Šta to ima taj serum koji čini čuda na našoj koži? Ovaj serum ima aktivnu elastičnu teksturu. Od komponenata imamo biljne peptide koji su jako slični botoksu, odnosno to je jedna prirodna zamena za botoks. U sastavu ulaze i biljne matične ćelije, kolagen, naravno on nam je jako bitan za taj puni, mladalački, svež izgled lica, a i hijaluronska kiselina koja će sve to da drži na mesto, odnosno ona pravi neku mikromrežicu i lice deluje jako sveže, podignuto, zategnuto. Facelifting. I to na prirodnoj bazi, što je jako značajno da kažemo. Nema iglica, nema bockanja, samo namažemo i trajanje od 8 do 12 sati. Tako je, a pritom taj efekat se postiže za minut. Znači, za nepunih 60 sekundi vaše lice ili bilo koje naboreno lice sa nepravilnostima će izgledati fantastično i mlađe. Ja čekam da vidim. Darinku smo pripremili, jel tako? Lice je pripremljeno, očišćeno, što bi trebalo i raditi pre nego što stavimo serum. Znači, u našoj ponudi takođe imate klinser. On briše taj keratin koji je nastao čišćenjem samog lica i čisti taj sivkasti ton, da kažem, pa daje vremena da koža onako primi blagotvorno delovanje ovog seruma. Hoćemo? Ja to čekam da vidim promenu. Hoćemo se prepoznati, Darinka? Može. Serum najpre promućkati, ali ne onako kao kad mućkamo koktel, nego taman dovoljno da se sve komponente sjedine i rasporede kako treba. Moram da te pitam, a sigurno i naše gledaoce zanima, da li gubimo od mimike lica kada nanosimo ovaj serum? Da li možemo lepo da se smejemo, govorimo, mrštimo? Naravno, znači sva mimika je očuvana. Sve je to vaš izražaj lica i vaše konture su netaknute. Ovo prosto samo vraća u neko pređašnje podmlađeno stanje. Znači, nema tu nikakve promene na mišićima, nego to je samo spoljašnji sloj kože. Ajmo da vidimo kako to izgleda. Jeste li spremni? Jesu. Prvo mi recite, koliko vi godina imate? 69. I imate neka očekivanja od ovog seruma? Imam, očekujem. Dobro, sad ćemo očekujem mi... Očekujem promjene. Znači, ciljne regije su nam čelo, bore na čelu, bore oko očiju i oko usana. Vidi se da je tu najviše. Ja ću krenuti od čela i blago masiramo. Svako ima neku svoju metodu, ali naravno najbolje je malo da masiramo. Ja znam da bi Darinka voljela da je legla, pa da si ti nju lepo masirala dok si mazala. Ego. Da se opusti skoro. To ćemo sledeći put, Darinka. Da.
Da, neku masažu. Daćemo još malo. A vi izvolite, imamo lepezicu jednu. Aha, to treba da bi se sušilo. Da, morate brzo da sušite jer tada je delovanje najbolje. Odnosno, jedan sastojak je voda. Hladite se, Darinka, da ne bude nije uspelo, nismo se hladili. Bez brige, to će uspeti i da se ona ne hladi, ali mislim da će mnogo brže sve da se postiže taj efekat. Evo tako. I sad još na usnice. Ja jezda sam rekla bez mimike, ali vi možete da trepćete, možete i da dišete. Mogu i da napomenem samo da postoji i naša krema koja deluje sinergistički, odnosno pojačava efekat ovog seruma tako što... Aha, anti-age krema. Anti-age krema, da. Najbitnije je da neće nastati nove boje. E, to je važno. Znači, vi te postojaće ne možete da obrišete, da kažem. Ali možemo privremeno. Jeste privremeno, ali ne možete skroz da ih jedino operacija, ali mislim... Ne, mi sad pričamo o prirodnom botoksu. Najbitnije je da je prirodno. Da li vi osjećate nešto, recite mi? Osjećam zatezanje. Da, i nije neprijatno. Ništa nije neprijatno, sve je okej. I to će vremenom da prođe, a pritom posle, mislim, ja već vidim, evo i sa ove strane, da su se bore izgladile. Darinka, šta ste planirali u narednih 8 do 12 sati dok traje to ispravljanje? Da idete u neki provod? Da idem malo u provod. U provod nego šta? Nisam dugo vremena. Ja primećujem razliku kod obrva i ispod očiju. Koliko ja vidim sa ove distance. Da, da, primećuje se. Kako ne, primećuje se. Normalno pričate, sve normalno što vas ne zateže. Da, ništa se ne menja. Ne pecka. Ne, ne, sve je okej. Može da se pogledate? Super. Odlično. Jeste zadovoljni? Jeste očekivali? Izvrsno, nisam očekivala ovakav rezultat. Stvarno, jeste bili skeptični? Pa je malo da. Da. Pa znate šta, kad vam neko kaže da ćete da budete nakon minut 10 godina mlađi i da će vam se lice zategnuti, baš i nije da verujete 100% dok ne probate. Da, bila sam malo skeptična, ali sad vidim rezultat je savršen. I više od toga. Ja se nadam da smo zainteresovali naše gledaoce. Ja sam ih pozvala da prekinu sa svim poslovima i da saslušaju pažljivo što imamo da im kažemo. Darinka, jeste razmislili gde ćete ići? Ja sigurno znam šta ću sada da uradim. Sada ću da skinem svoj make-up i da namažem ovu svoju boru ovde, da vidim da li će nestati. I družimo se uskoro ponovo, jer uvek imate nešto zanimljivo za nas i za žene i za muškarce. Jer ovo nije proizvod koji samo koriste žene, je li tako? Jeste. Za muškarci imamo i olovku, znači Go & Glow olovka za podučnjake. Da, oni crni kolutovi će trenutkom nestati. I vaše bore, u suštini najbitnije, naša parola je vidimo se sutra, recite vašim borama. Oho, lepa parola. Hvala vam što smo se danas družili, što smo predstavili jedan fantastičan proizvod. A mi se vidimo, pa da kažem, za par dana kad budem ovo češće koristila sa celokupnom kolekcijom Instant linijom Glow & Go, pa da vam kažem i svoje utiske. Budite sa nama i naravno posetite shopster.rs ili pozovite 011 45 45 400 ili skenirajte QR kod u dnu ekrana. Bora više neće biti, biće samo osmeha.